Znamo vrlo dobro da su za turizam, odnosno razvoj turizma, potrebni raznorazni faktori, raznorazni uslovi. Prvi osnovni uslov je dobra infrastruktura. Da, to. Blizina autoputa, blizina aerodroma, železnice, blizina nekog koridora. Drugi uslov je prirodna lepota, potencijali. Dakle, netaknuta priroda, ajde kažemo, neka prirodna atrakcija. Treći moment, kulturno-istorijsko nasleđe. Četvrti moment je gastronomska ponuda. Tako je, gastronomska ponuda. Jako je lepo što poslednjih desetak godina mnoge opštine u Nišu, mnoge opštine u Srbiji, pa i Niš, pa i Leskovac, pa i Pirot, pa i Babušnica, prepoznaju svoje lokalne specijalitete. I to postaju brendovi. I to daje posebnu čar i upotpunjava čitavu gastronomsku priču Srbije. Dakle, prepoznali smo negde u Pirotu pirotski kačkavalj, prepoznali smo peglanu kobasicu, prepoznali smo u Nišu burek, mekike, u Leskovcu pinđur, ljutenicu, spržu i pljeskavicu, odnosno roštilj, a u sve to može li nešto bolje do lužničke, odnosno babušničke vurde? Ne. Jedinstveni specijalitet. Nije da smo mi nešto pristrasni jer je ta lužnička vurda ili ti orijental lužnički, babušnička vurda je nešto posebno. Ne. To potvrđuju ljudi koji su probali, kaže, mnogo toga ima na svetskom tržištu, ali jedinstvena vurda. U Zenitu Vurdijade 2019. godine moje je bilo zadovoljstvo da sam rešio da o tom specijalitetu nadugačko i naširoko pričam i u Zenitu manifestacije Vurdijade u Babušnici bilo je mnogo stranaca, razgovarao sam sa njima i Lepi Brka mi pričao o tome koliko je značajna ta vurda. I zaista želimo da govorimo o turizmu i da podstaknemo vas da možda koliko za vikend posetite Babušnicu. A pomogla nam i ove priči i Ančica Dimitrijević iz Udruženje ugostiteljskih i turističkih poslanika Niša, koja intenzivno sarađuje sa Babušnicom i kaže oni su naši. Kada promovišemo gastronomske vrednosti Juga Srbije, naravno da je tu negdje Babušnica i ta mala mesta i da je jako značajno i njih da stavimo nekako u prvi plan. Ako nećemo sada, kada se održava Vurdijada i kada se slavi taj brend, a kada će o Milan Stanković i Dragana Nakov. Dragana Nakov, dakle, opštinska većnica i Milan Stanković, predsednik turističke organizacije Babušnice, direktor. Tako je, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozornosti. Ajmo, u samom startu razjasnimo nešto. U niškim lekaricama imamo u ponudi, vrlo retko, babušničku vurdu, mnogo češće, papriku u pavlaci. Da li je paprika u pavlaci blizu ili daleko od babušničke vurde? I koliko je daleko? Ja bih rekla jako daleko. Prvo i osnovno, totalno je različit način pripreme. Pavlaka se spravlja na jedan način, vurda lužnička na totalno drugi i praktično i na ukusu jako različite. Jedini zajednički deo i jednom i drugom proizvodu jeste paprika. Da, i možda viskoznost te materije. Inače, apsolutno sam saglasan sa vama da u pikantu jedno i drugo, ali čini se da vurda nije što ste vi tu, u stvari vurda je dugo, dugo, dugo brend. Znali se od kada se Milane pominje vurda u istoriji lužnice i babušnice? Ovako, prvi zapis o vurdi postoji u knjizi iz 1910. godine, gde se pominje vurda. Međutim, tada se još pre više od 100 godina spravljala na nešto drugačiji način. Evoluirala je umeđu vremenu, postoji priča, malo i legenda o tome. Ono što je važno za vurdu da je toliko ukorenjena u porodice, u srce svakog lužničana i da je taj specijalitet nastao iz ljubavi. I nije toliko komplikovano za spremanje, ali je toliko potrebno truda, smirenosti, čistih sudova, pažnje, posvećenosti, dugotrajan je proces. Eto, to mu daje na vrednosti i na značaju za razliku od drugih proizvoda. Kada sam pitao one ljude u lužnici, da li ima naslednike i sve to, kao, a to ništa se ne brine, nije vreme, naučit će, jer ne može jedna lužičanka da se uda ako ne zna da pravi vurdu. Ne zna da li to pravilo važi sada, ali sve krva će svakako da nauči i to je brend koji se prenosi sa kolena na koleno. Razmišljali smo i o tome, da li taj naš specijalitet, ta vurda,
može da bude motor nekog razvoja opštine? Da li može da bude motiv za turiste da dođu? Da bude pokretač turizma uz divne Vlaške planine koje ja volim i da onako planiram iz vremena na vreme pa nadalje? Apsolutno. Gastronomija, hrana, proizvod, lokalni proizvod, autentični proizvod je onaj šlag na torti koji mami turiste da dođu. Tako da, apsolutno, potencijal je ogroman. Dobra hrana, zdrava hrana, različiti ukusi, Lužnica je specifična, raznolika, šarena opština, multikulturalna sredina koja zavređuje pažnju turista. I naravno, opština je i preduzela neke koreke na našu inicijativu da upravo da se zaštiti brend Lužnička Vurda. Dragana, nije bilo kao 2019. godine kada je bilo čudo od posete, kada se tražilo mesto, više se parkira, ali bilo je naroda. Ovo su snimci od pre par dana, je li tako, na ovoj Vurdijadi 2021. Vidimo epidemiološke mere, vidimo da puno toga nedostaje. Kako izgledalo organizovati i napraviti Vurdijadu? Pa znate kako, u tom pogledu je, ako govorimo o broju posetilaca i broju izlagača, bilo je svakako lakše jer je bilo mnogo manje ljudi. Pa je samim tim organizacijski možda bio, da kažem, ovaj korak lakši. Međutim, uz sve mere koje su propisane od strane našeg Republičkog kriznog štaba, koje smo mi morali da poštujemo, a pritom smo vodili računa i o tome, jer da kažem, ajde da su naš prioritet naši građani i naravno proizvođači Vurde, i mi smo upravo ovu Vurdijadu organizovali pre svega da bi ispoštovali njih. Jer smatramo da, eto, prošle godine smo bili u takvoj situaciji da nije bilo ni govora o organizovanju manifestacije. Ovog puta smo uspeli da uz dobru organizaciju, uz poštovanje svih propisanih mera, napravimo jednu manifestaciju mnogo manjeg obima, značajno manjeg obima, ali isto tako verujemo od velikog značaja kako i za izlagače, tako i za prisutne goste. Odlično što ste se osmelili, čestitke što ste se osmelili da organizujete Vurdijadu ove godine. Život mora da ide. Privredne manifestacije, kulturne, gastronomske, turističke, mora se održavaju. Uostalom, gledamo utakmice i sinoć bi još nekoliko hiljada ljudi u Pioniru. Pa mislim, da li će da se zaraze preti navijači, o čemu se ništa ne govori, ili ljudi na otvorenom prostoru, da se razumemo oko toga. Svaka vam čast. Kako, Milane, kažete, idemo iz početka posle 2019. godine i moramo? Moramo. Ovo je neko opsadno stanje. Post-Covid situaciju dočekujemo spremno. Turistička organizacija i opština Babušnica dočekuju spremno. Sada su opština Babušnica zapodenula određene procese nezaustavne, zaštita geografskog porekla, buđenje kulturno-istorijskog nasleđa, odnosno identiteta Lužničana, osavremenjavanje i smeštanih kapaciteta, podizanje kapaciteta na viši nivo. Sve ono što Babušnica negde ima, ali negde je malo skriveno, malo čeka svoj procvat novi. Ja sam bio oduševljen, postavio sam neka gazdinstva, imate i potencijale u domaćem seoskom turizmu. Morate da radite na reklami. To su neverovatni tereni. Ja sam bio u jednom gazdinstvu, neka mi ne zamere, ne mogu da se setim kako se zove. Čovek imao svoj plastenik gde je maltene organski proizvodi i paradajz i krastavac. I u oktobru ti si mogao da odeš i kaže gosti koji dođu, uđu u plastenik, uberu paradajz, krastavac koji treba, mi to režemo, spremamo, pravimo sa Vurdom. Ispod sača su spremali neke specijalitete. Pogled, pucaju Vlaške planine, Stara planina, vidi se, lepota Božja. Upravo to je ono što nam treba. Dakle, razmišljamo o toj promociji. Mislim da nam je to preko potrebu, pa i ovde ste ovog jutra, između ostalog, to da promovišemo upravo prirodne lepote i brendove, lokalne brendove. Tako je. Seoski turizam je polje gde možemo lepo da razvijamo ovu priču. Postoje već interesovanja poljoprivrednih gazdinstava da prošire svoje delovanje, da u okviru gazdinstva organizuju smeštene kapacitete. I već postoje nekoliko zahteva gde mi radimo na stručan način sa tim ljudima da pokrenu zahteve, da dobiju kategoriju smeštenu i da prošire svoje delovanje, svoj delokrug rada. Što svakako mnogo znači, jer naša opština ima 52
dva sela. To je toliko lepa priroda, toliko bogato kulturno-istorijsko nasljeđe, dijalekat, svaki kamen, rečica, 15-16 vodopada na teritoriji opštine, golemi stol, tri kamena u Ostatovici, Ruj, Zvonački kraj, Šanac, Golaš, staze Božura, 12 pešačkih staza, nadmorska visina i... Idealno. Gde to možemo da čujemo, Milane, da vidimo? Imate sajt turističke organizacije sa svim tim stvarima. Evo. Meni je pričao Ranđelović Ivan, ne znam da ga znate, planinar. Ranđelović... Ivan, on mi je pričao o potencijalima i ja znam da imate planinarske akcije, ali meni kažu, čuli ste za Vrnuču kod Soko Banje, znači što oni kažu, manifestacije, događaj. Vi imate, ne znam, uspon na Ruj, nekoliko planinarskih, imate Vurdijadu, nije loše da razmišljate još neku manifestaciju, da uvrstite u tu agendu dešavanja u Babušnici, to je... Apsolutno. To ćemo svakako, naravno, da se razmišlja o tome i svakako u budućnosti će to biti prioritet kako turističke organizacije, tako i nas osnivača koji podržavamo svaku inicijativu. U ovom momentu sada mislim da je naravno značajno koliko i širenje kruga manifestacija i uvođenje novih, toliko i podrška ovim postojećim da im damo svakako značaj koji one zaslužuju. Ja bih se vratila na Vurdijadu koju ste pomenuli 2019. godine. Ona je zaista bila spektakularna, tim pre što je bio bogati kulturno-umetnički program i praktično u tom momentu smo bili u mogućnosti da nam se pridruže i folklorni ansambli iz okruženja, kako iz okruženja, tako i iz Srbije, pa i iz inostranstva, jer smo imali goste iz Slovenije i svakako ćemo raditi na tome da se taj značaj Vurdijadi vrati, da vratimo sve one goste koji su bili te godine i da se zaista ponovo traži mesto više za Vurdijadu. Da, ja se sećam da su meni proizvođači Burde pričali, kaže, sve što proizvedemo proda se i ne može se ne proda i ja znam pouzdano da u jednoj mojoj mlekarici gore na Bubnju stiže Vurda iz Babušničkog kraja, ali određenih dana. Dakle, imam potencijala. Vurda daje prostor da se razvije stočarstvo. Malo pre sam rekao, Vurda daje prostor da dalje unapređujemo, popravljamo, sređujemo sve te staze. Saša Ranđelović se zove. Saša, tako je, ne Ivan. E, da razvijemo planinare, njimo par akcija. E sad, da, hoću nešto vas pitam. Kako sarađujete sa vladom Srbije? Ne pitam vas to bez razloga. Ana Brnabić iz Babušnice rodom, poreklo. Jeste, naravno. Odlična je saradnja. Ja zaista moram da istaknem, verovatno zahvaljujući i našoj predsednici, gospođi Ivani Stojičić, saradnja sa vladom je ne samo razvijena, već i učvršćena i stoji na vrlo stabilnim nogama. Tu je i naša premijerka koja svesredno daje podršku. Je li ona priznaje da je kada dođe? Naravno. Znam da se ne srami da to kaže. Ja sam iz Babušnice. Naravno, ne stidi se taman posla. Ona je zaista jedna izuzetna žena i, kažem ponovo, pruža veliku podršku ne samo premijerka, već i predsednik i naši ministri. Postoji odlična saradnja na relaciji Babušnička lokalna samouprava i ministarstva. Mi smo nedavno imali niz manifestacija i projekata koje smo sproveli, neke dovršili, neke ćemo tek dovršiti do kraja godine, ali zaista dugujemo njima veliku zahvalnost za podršku, jer ja prosto moram da istaknem da je u ovoj godini koja je već na izmaku sredstva koja su izdvojena iz lokalne samouprave za realizaciju različitih programa podrške kako našim indirektnim korisnicima budžeta, tako i svima ostalima građanima, izdvojeno je negde oko 100 miliona dinara, a učešće Vlade Republike Srbije kroz ministarstva i razne programe je bilo 85 miliona, što mislim da je negde apsolutno impozantna cifra za ovako malu opštinu kakva je Babušnica. Uf, sećamo se nekada Babušnica. Najlepši kupaći kostimi, pa Liska Babušnica, pa ste organizovali prijem za misice, obilazak fabrike, ne znam, kakva je situacija sa Liskom, pravi, privatizovane? Jeste, ali radi, funkcioniše ono dalje, da, bez prekida, da. Da, pa smo onda sećamo se čuveno sirće, taj brend je nastavio Bora Jović, duše pravi se sirće, ne u Lužnici, ne u Babušnici, već u Svrljigu, ali to je taj brend sirće. E sad, ja znam da se najbolje svilane bombone prave u Babušnici. Jesi i dalje pravite svilane bombone? Znam, to je bilo ono, kada ideš negde, kažeš, su iz Babušnice svilane bombone. Ako su iz Babušnice, da kupim. Ako nisu iz Babušnice, da probam malo. Prave se, to je jedan od retkih proizvoda koji je očuvao svoju tradiciju, pravi se još uvek u Ljuberađi. E da, to sam za svilane bombone čuo, kaže, nema takvih do Babušnice. E sad, pričamo o mladima. Kako, evo Milane, Dragana, zadržati mlade? Lepo je to što ste napravili bazen.
lepo je što, ajde kažemo, privreda omogućava se neki ljudi zaposle. Dobro je to što imate sada pouzdan internet u opštinskom mestu. Šta možemo još da učinimo da nekako zadržimo mladež? Koliko god možemo tu da funkcioniše radi? Obrni i okreni, dolazimo do turizma, dolazimo do neke cirkulacije ljudi da bi oni našli neki smisao svog opstanka. Tako je. Veoma je važno raditi na promovisanju novih polja za samoostvarenje i učenika, i mladih, i studenata. Mnogo događaja, rekli ste, kvalitetno obrazovanje, kulturnih događaja, sve ono što ima veliki grad kao Niš, Pirot, a što nema manja opština. Sve nam to treba u nekoj meri da ostvarimo. Naravno, da treba nam proizvod, sopstveni proizvod, turistički proizvod, preduzetništvo. Jako bitna stvar za mlade, da se svi bavimo preduzetništvom, da kreiramo nove oblike, stvari, poeziju, priče, hranu. I na taj način dovodimo goste, turiste. Kada nam gosti dolaze, kod nas se smanjuje potreba za odlaskom, jer smo se samoostvarili tu, u svojoj opštini, na svojoj teritoriji. I to je neki recept. Naravno, ne zaboraviti, postavljamo pitanje ko smo, šta smo, odakle smo, kako vidimo sebe sada i kako vidimo nas u budućnosti. Jednostavno, vidimo nas kao jednu grupu na jednom prostoru koja želi da ima svoj samoodrživi razvoj, da ima sve svoje identitete i da tako zajedno gradimo budućnost sa ostalim opštinama, sa komšijama, i eto, to je neki recept. Bogušnica jeste biser tog kraja, ta mala mesta treba da žive. Žao mi je zbog Zvonačke banje, jer ona teritorija Babušnice, Zvonačka banja. Žao mi je zbog nje, ne znam kakva je sudbina te Zvonačke banje, ali kad pođemo kanjonom Jerme, to je živopisan kraj, zaista. Jedan od najlepših kanjona, sećenje na Ruji, pa na Rudnike, pa onda dva manastira, značajna manastir Jovana Bogosova u mestu Poganovo, pa onda imamo i onda Zvonačka banja kako je nekada bila, i vazdušna i svakojaka banja. Ne znam kakva je sudbina onog hotela. Pa sudbina hotela je diskutabilna, u suštini on je zaista u žalosnom stanju. To je možda jedini način da ga opišemo trenutno. To je jedan veliki poduhvat. Vidjet ćemo šta će biti u budućnosti. Mi se zalažemo za to svakako da revitalizujemo taj kraj vraćanjem značaja ponovo Zvonačkoj banji, izgradnjom nekog hotela ili renoviranjem ovog postojećeg. To je zaista veliko pitanje, traži velika ulaganja, ali mi nadamo da ćemo svojim trudom, radom i upornošću uspeti da nešto uradimo i po tom pitanju. Jeste taj hotel Ruglo. Recimo, evo, primjer Niška banja i Zvonačka banja. Kad uđeš u Nišku banju, prva slika Stara Srbija, Hotel Srbija, zakonom zaštićena zgrada, sad ima novog vlasnika, verujemo da će se to rekonstruisati, srediti, ali prva slika je ruševina tog Hotela Srbije. I odmah ti se želudac okrene i odmah je neko, ona crvena mreža za gradilište, odmah loša slika. Kad uđeš u Zvonačku banju, kad vidiš onaj promaja hotel, dođeš do zaključka da je najbolje se to sruši, da ga nema više na to mesto i da krene iznova banja, kao što rekao smo malo pre, da se ponovo razvija. Inače, vi sigurno znate, u Zvonačkoj banji, nedaleko hotela, rastu raritetne vrste biljaka, što je ponovo vrlo zanimljivo i za neki vid tog turizma. Ja sam imao prilike da vidim te biljke. Sigurno da jeste, tako je, zaštićene su, zaštićene vrste, ali kažem ponovo, na tome mi radimo uporno, nadamo se da ćemo svojom upornošću, radom doći do nekih rezultata, pa i do toga da oživimo Zvonačku banju. Ja bih samo iskoristila priliku da se vratim i na ovogodišnju Vurdijadu, da kažem da je ona bila u znaku jednog projekta prekogranične saradnje. Imali smo čak, to je možda neki iskorak u ovogodišnjem programu, da smo imali preko interneta, putem live streaminga, priliku da vidimo kulturno-umetnički program iz Bugarske od naših partnera, i oni su pratili naš kulturno-umetnički program. Inače, iz te saradnje, iz tog projekta, obezbeđen je autobus za prevoz dece i folklora u Babušnici. Dobili smo narodnu nošnju u vrednosti od 10.000 eura, a i dobili smo također dva veoma značajna strateška dokumenta. Jedan je strategija razvoja pograničnog područja, a drugi je strategija razvoja i unapređenja manifestacije Vurdijada. Tako da eto, i to ide u prilog tome da radimo svesrdno na tome da unapredimo postojeće manifestacije. I da razmišljate o tome za podizanje turističkih kapaciteta. Kada govorimo o projektima prekogranične saradnje, raznih je bilo,
zanimljivi su i knjaževački projekti, ali meni je jedan od najzanimljivijih i najvidljivijih ovako, kako je u Nišu jedno izletište postalo in, vidrište, uopšteni Crveni krst, čuli ste, napravljene su klupe, staze, put do Železnika, prilazni put do tog izletišta i ono je sada in i fenomenalno izgleda, ne znam, oko 600.000 evra je bio težak i bio projekat, ali ono što se kaže, vidi se i podstaklo i podstaklo ovaj turizam tog kraja i pokrenulo selo i pokreće sve više i više. To je lepa stvar. Da li Vurdijada i Vurda kao lokalni brend može da podstakne razvoj poljoprivrede? Pre svega mislim stočarstvo. Ima li tu pomaka? Apsolutno da može da pokrene. Sve više mlađih poljoprivrednih proizvođača uvećavaju svoje stočne fondove, veći broj goveda i tako dalje, ovaca, ali treba još raditi na podsticajima, da se formiraju neke farme i da poljoprivredna gazdinstva u stvari da povećaju svoje stočne, da imaju neku računicu, da imaju tržište, važan je plasman. Za sada poljoprivredna gazdinstva, kada se tiče Vurde, oni imaju sopstvene prodaju, evo, kao ovo gazdinstvo Nikolić da bome. I još neka. Oni su zaokružili svoj proces proizvodnje. Imaju sirovinu, imaju farmu i imaju tržište svoje. Međutim, to još uvek nije stiglo na značajan način do prodavnica, do rafova, da vi odete da možete da kupite. E, tu se treba poraditi malo na... Kontinuitet, 3K, da. Tako, evo jednog proizvoda, ovo je jako lepo pakovanje, od 100-200 grama, nije bitno koliko je, ali ja želim, kada poželim Vurdu, da odem i da pitam imate li babušničku Vurdu, imamo, izvolite, a ne da kaže čekaj, bit će sledeće nedelje, stiže Vurda, dakle kontinuitet, zašto je potrebna sirovina, odnosno puno. E, to je jedno pitanje, a gde može u Nišu da se kupi Vurda? A u babušnici je možda, na primjer, evo, jedno pitanje za vas. Reši Žika, promaj sa prijateljima i slušaj, idemo u babušnicu, kupimo po 3-4 kila Vurde. Jer bi imali gde da kupimo? Da, evo, poljoprivredno gazdinstvo, na primjer, i još neko... Selo Vava? Da, Selo Vava, okrenete broj direktno... E, možda nije loša turistička organizacija pomogne tim gazdinstvima, onda imamo neki spisak tih gazdinstava. Od skora imamo sajt, tako da će upravo na sajtu biti dostupne informacije o svim poljoprivrednim gazdinstvima koje proizvode Vurdu za sada i sa kontaktima moći će svako da poruči, da odabere, da proba kod više proizvođača, da odabere koja mu se najviše dopada. To je specifičan proizvod kiselkastog ukusa koji je naša nada, lužničko blago i nada u bolje sutra. Sećam se ja, bilo je to davno, davno, tako. Krajem 80-ih, radio sam preko student servisa, a to smo svi koji smo studirali radili u Nišu, Niška mlekara. I jedno 6 meseci sam vezao i deo je baš bio da se proizvodi sir. U jednom trenutku stigla je paprika, kaže, pravit će se, oriental su ga zvali lužnički, šta je to? Kaže, nije Vurda, kaže, ali podseća na Vurdu i kao Vurda. I onda seća specijalne paprike, bile su neke duge zelene paprike i kaže, ovo se na poseban način priprema, nije pavlaka, nije to, ali kaže, specijalni sir, onako penušav za taj oriental lužnički, kako se zna Vurda. E, priznat ću vam, tada sam prvi put čuo i onda kažu, ili ti Vurda. I onda sam probao Vurdu i se rekao, ej, ovo nema veze jedno sa drugim, ukusno je jedno i drugo, to je otprilike kao ono pavlaka, pa kao Vurda, pavlaka isto, ma nije isto. Nije isto. I svaki kraj na poseban način prerađuje mleko, pa ne kažu, kažu u zapadnoj Srbiji, ima, kaže, ima ovaj kajmaka koliko, a sir im nešto nije masta. E, u pirotskom kraju kažu mastan sir, dobar kačkavalj, a u Lužnici Vurda. Pa razlikuje se, ne, pa samo bih dodala, kažem ponovo, kao s početka razgovora, različito se spravljaju ovi proizvodi, jeste da podsjećaju, kažem, paprika jeste zajedničko proizvodu paprika u pavlaci i ove Vurde. Ovo o čemu ste vi govorili je već prevrela Vurda, ako tako možemo da kažemo. Dakle, stavlja se paprika, potapa se u Vurdu, onda se sve to lepo hermetički zatvori da ne dopire vazduh, to prevri, dobije tu kiselinu, možda malo veću nego ona Vurda na koju ste navikli i vi da probate na Vurdi. Ali svakako je vrlo pikantan ukus i svakako prepoznaju. E, dobro, to nije manufakturna, ručna proizvodnja, već je to onako industrijska, što se kaže. Interesantno mi je Lepi Brka što je napomenuo kroz jednu izjavu koji je bio i ove godine promoter naše Vurdijade i član žirija. Rekao je, što sam stariji, sve više vučem ka onoj kiselijoj varijanti Vurde, što je... E, da. I najbolje se slaže uz lužničku... Rakiju.
Tako je. Ne, neću kao rakiju, rakiju. Rakiju, da, sa rakiju. Rakiju, da budemo jasni. Da, priču sam ja sa Lepim Brkom i to isto i meni kaže, da se najbolje slaže uz rakiju, ali Vurda može da se koristi u mnogim jelima. Lepi Brka nam je pričao, imali smo to zadovoljstvo sa njim i on je čak i eksperimentisao. Može se napravi i slatkiš od Vurde, a ono jednodnevne Vurde koje nije toliko kisela, može se pravi proje, može krompiri sa Vurdom, pa to je čudo, jedno eksperimenata koliko ko hoćeš i Lepi Brka kaže da pusti mašti na volju. Dakle, Vurda nije samo najpikantnije predjelo i ono meze što se kaže, već može mnogo toga. I da odlično uz Vurdu kiso kupus, to mi je Lepi Brka rekao. Da. Još jednu priču, imao sam goste ekipa s Tamarom u akciji, bili smo na ručku u jednom restoranu i dok je stigao onaj roštilj, bila Vurda servirana, hlebac, zapečen. Još to je vruć hlebac bio? Zapečen, hlebac, što smo se lepo naručkali, roštilj je ostao. Tako da, neverovatno. Nema slađe od toga, pogača, još zapečen, ono, lomiš i lagano mackaš. Sočno. Nije baš zgodno ovim stvarima, jel da, Dragana, u 9 sati prečati kad je vreme. Dobro, evo, već su 3-4 pitanja bila gde, kako, niša. Ono što ću da vam kažem, to je pitajte u vašoj mlekarici da li je to original Lužnička Vurda. Ako niste zadovoljni, skoknite onako namenski do Babušnice. U subotu, recimo. U subotu, recimo, lep dan, 16 stepeni. Izuzetni su to predeli, odlična priroda. Krenite, a možete od Pirota, iz Pirota imate put ili kako već? Može svakako i preko Pirota, može i preko Bele Palanke. Ja bih preko Zaplanje preporučio. Može i preko Zaplanje. Meni je Zaplanje zanimljivo, jako. Nekada smo mnogo patili što nemamo železnicu, daleko su nam putevi, autoputovi, međutim, to nas je negdje sačuvalo da smo zdrava, ekološki, čista sredina, a sada i nismo tako daleko. Evo autoput kod Pirota 20 km, evo od Bele Palanke još 20, evo ako hoćemo od Leskovca autoput 50 km, ako hoćemo preko Zaplanja, Suvoplaninsko, da gledamo malo pejzaže, eto i tu 50 km. Blizu smo, ne možemo bliže. Jeste, svaki kraj je lep i to je ono što treba da praktikujemo. Evo ja sa ovog mesta kažem, naravno sutra ćemo nešto dodatno da pričamo, sutra ću vam predložiti i subotu na Vidrištu, gulaš od 100 vrsta pečoraka i za nedelju seličevicu, ali ovog časa ću da vam kažem da razmišljamo o tome da napravimo jedan izlet upravo do Babušnice. Tu smo da promovišemo sva mesta na jugoistoku Srbije. I meni je jako drago što su Dragana i Milan ovog jutra bili moji gosti. I drago mi je što na svaki mogući način Niško udruženje ugostitelja želi da pripomogne malo u toj priči, što vas smatra svojima. Da, više od, eto, 10 godina. 10 godina. Saradnja, postoji saradnja između udruženja i turističke organizacije opštine Babušnice. Eto, sada je Ančica Dimitrijević preuzela ulogu predsednika udruženja i ta, što je najvažnije, kontinuitet saradnje se nastavlja. Eto tako. To je najvažnije. Uvek ste nam dobrodošli. Hvala. Hvala vama na pozivu, hvala na promociji Vurdijade i Vurde kao brenda. Uvek, kako da ne. Ostanite sa nama. Evo sad ćemo promovišu malo ribolov, u stvari možda malo kasnije, i Glaj na Trošarini je specijalizowana prodavnica ribolovačke opreme, pa između ostalog jedna mogućnost za vikend je i da se ode u ribolov, ali pre toga reklame, vraćamo se vrlo brzo da imamo imali neka nova vesta.